I veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi video na mom kanalu. U današnjem klipu idemo na ukleti tavan kod uklete babe. Da vidimo šta ona radi sada. Pošto ljudi napala me u prethodnom klipu, jedva sam ljudi pobegao. Što znači da me ona opet zvala da idem na taj ukleti tavan. I ja ću sada da idem ljudi na taj ukleti tavan i da vidim šta hoće. I kao što ste mogli ljudi da vidite, napao me onaj duh u prethodnom klipu. Ja ću sada da idem, ne znam ljudi da li je taj čovjek živ ili nije. Sada ćemo mi sve to da provjerimo i bacamo se na klip. Ljudi, ja sam stigao u njenu kuću. Na tavanu nema ničeg, provjerio sam ljudi. Pa idemo dole ljudi u njen podrum. Tačnije u njen podrum. I ona ovdje provede vreme. Ona ljudi ovdje provede vreme u podrumu. To je ukleti podrum ljudi. Sada ćemo da otvorimo ovaj podrum i idemo da vidimo da li je tamo. Evo me ljudi, ja sam otvorio podrum. Upravo krećem. Evo ga ljudi, taj... Oh my god ljudi. Ne. Izvini, šta radiš ti ovdje? U redu. Da li on mrtav ili nije? Valjda nije. Ne znam ljudi šta da radim, ne znam šta radi ljudi. Molim te navod da mi napadneš, u redu. What the fuck ljudi, šta mu pokazuje tamo? What the fuck ljudi, šta je to? Ne. Otkud ti u moju kuću? Izvinite, ja sam došao samo da vas vidim. Šta će ti to u ruke? Ovo je za tebe sam donio. A šta je to? To je neki sok. A šta ja sad tim treba da radim, da popijem? Daj. Oh my god, ljudi, šta je? Nešto crno, ljudi, šta je to? Čuti ti! Oh my god. A ako popijem, šta će da mi se desi? Onda ćeš postati dobar sam. Ako ovo popijem, onda ću postati dobar sa tobom. Da. U redu. Ja ću ovaj napitak da popijem i vidjet ćemo onda dobro. Ljudi, krećemo da pijemo ovaj napitak, ne znam bukvalno šta je ovo i da li ću ja postati dobar. Idemo. Nemo da piješ skroz. Bukvalno sam ostavio ovdje napitak. Ne pitu. Molim? Beži. Izvinite, ali... Spasi se. Kako? Jako je gorak ovaj napitak, fuj. Ljudi, ne znam šta mi se dešava. Ljudi, vrti mi se malo u glavi. Ne, šta se dešava sa mnom, ljudi? Dobro sam. Bako, ja sam sada dobar sa vama. A šta radiš ti sa njim? Sa njim? Da. Nemam te posla. A gdje ste sada krenuli? Idem po ovo. Dobro, hoćete da vam pomognem? Da. U redu. Ajde vidite, ja ću vas čekati ovdje. Dobro. Znači, lagno je otišla. Ja ću ljudi da postavim kameru i da mu skinem masku. Izvinite, šta radite? U redu. Ću ljudi ovdje da postavim kameru i da porazgovaram sa ovim. On izgleda da je zarobljen ovdje. Evo me ljudi, da sam se vidio. Izvinite, da li ste u redu? Izvinite, Rekao sam ti da bežiš odavde. Pa
Kako da bežim? Šta ti si desilo za mene? Brate, ja sam tu zarobljen već nedeljama. Pa izvini, šta ti uradila ta baba? Otko znam, brate, samo sam izgubio nesvijest i ja sam stvorio tu, ne znam nikako. Kako nisi uspio da pobegneš? Otko znam, brate, ne dam mi, svaki put kad želim da pobegnem, ono se stvori i ja samo izgubim nesvijest. Pa Rekao sam ti da bić, zašto si došao ti uopće ovdje? Pa ja sam samo pozvao ovu babu preko deep weba da provjerim da li je to istina. Sve istina, brate, vidiš da je sve istina. Ajde, probaj sad vidiš da pobegneš. Dobro, babo. Jednom si izvukao živu glavu, zašto si uopće došao tu 2 puta? Ne znam, stvarno ne znam. Da li znaš možda šta ta baba radi ovdje? Ja kad sam tu, ja ovo nisam skinuo, od kad sam tu, ja samo čujem da ona kolje decu, nedužnu malu decu koje, pa ih tamo prži, otko znam što im radi. Ćo, kako sam ja lud. Ništa, ajde da sličimo plan kako da pobegnem. Kako, brate, da pobegnemo? Prvo ja pa ti. Može. Ljudi, znači, da li vi ovo čujete? Ladno moramo odatle da pobegnemo. Moramo što pre da pobegnemo. Čekaj. Donesi mi to. Hoćeš da mi pomožeš, brate, molim te da pobegnemo. Naravno. Dobro, da misle da sam ja još uvijek ovdje zarobljen. A da li je pokušao da te ubije? Pa nekoliko puta, evo vi, još jedan put, da i ti čak vidiš da je otišao ponovno za ovdje da mi ubije. Jo, da, brate, ja sam, ona mi je dala taj napitak, ja nisam znao gdje sam. Izgubio sam malo sve. Da li je tebi dala taj napitak? Pa htjela je, ali nije mogla da mi da. A možda nisi ni znao, možda si popio. Ne znam, ja sam samo izgubio sve. Prošli put kad si došao htjela da me ubije. I si vidio kako sam bio zarobljen. Molio sam te da pobegneš, a nisi pobegao. Pa ja te nisam razumio, nisi smeo da pričaš o nje. Ja nisam ni sad, otkud ja znam, brate, ko je ona. Jel čuješ, brate, sekive? Čujem, brate. Ništa, brate. Oštri nož, brate. Ti obrati pažnju, ja bežim. U redu. Uzet ću kameru, tu ti. Naješio sam se, ljudi. Izvinite. Gde vam je nož? Tu je. U redu. A jel znate nešto? Šta? Onaj napitak me je unasvestio skoro, pa bih rekao da vas pitam možda šta je to. Možda da mi kažeš od čega je taj sok? To ne smijem da ti kažem. Joj. A šta je ovo ovde? To je moj. A ajde vi slobodno, ja ću vam pomoći, ja sam sada dobar sa vama, pa ajde vi to uzmite. Vi to uzmite. Oh my god, sad ću da pobegnem, ljudi, beži me. Evo mi, ljudi, znači, lavno sam pobegao napolje, nisam više mogao da izdržim, jako sam se uplašio, ljudi. Ja, uspio sam, ljudi, da pobegnem napolje, sve što treba da uradim jeste tamo je izlaz, ljudi. Pokušat ću da bežim. Ne, ljudi. Odakle ona ovdje se pretvorila? A da neće da me skonta. Ne, what the fuck? What the fuck? What the fuck? Evo, ljudi, znači baba leži tamo. Baba leži tamo, izgleda da sam je unesvestio. Znači ovaj napitak mi deluje, ljudi, znači više se ne bojim te babe. Brate, probudi se. Oj, ljudi, ona ga je ubila ladno. Oj, brate, šta ti je bilo? Šta ti se desilo? Probudi se. Ne. Joj, ljudi. Evo, ljudi, probudila se baba. Ne. Izvinite, nemojte me napasti, molim vas. Šta želite? Zašto ste ga ubili? To ste mi gurnu. Ne. Znam da ste se dogovorili Za šta smo se mi dogovorili? da pobegnete. Ma nismo. Vi se to tripujete. Nismo. What the fuck? Postavit ću, ljudi, kameru na brzinu.
Ovdje kod drveta ću postaviti kameru. Znači, hvala sam je zatvorio ljudi, ubit ću je ljudi. Znači, ladno ljudi, moram da bežim. Ovdje će se završiti klip. Znači, ladno sam ubio ovu babu. Ljudi, to bi bilo to za ovaj klip. Ako vam se svidio, ostavite like, pretplatite. Vraćaj se nazad!